tome ostajemo verni negovanju i čuvanju bogate tradicije makedonske i srpske folklorne baštine. Večerašnji program je samo mali presek tog bogatstva koji se u narodu vekovima gradi. Obeležavanje ovog velikog jubileja za nas predstavlja samo novi podsticaj da nastavimo u duhu onih koji su ovo udruženje stvarali i da svojim radom i entuzijazmom učinimo korak dalje. Uverena sam da će još mnogo generacija koje dolaze doprineti njegovom trajanju. Zahvaljujem se i odajem zasluženo priznanje svim dosadašnjim predsednicima, članovima folklornog ansambla, kao i ostalim aktivistima koji su svojim idejama, radom, odanošću bili i ostali verni udruženju. Jer svi mi zajedno, 30 godina za redom, stvaramo i pišemo istoriju, čuvamo tradiciju, gradimo mostove. Ove reči i dalje stoje kao vizija postojanja našeg udruženja. Zahvaljujem se svim učesnicima, kao i voditeljima, koji su se sa zadovoljstvom prihvatili poziv, da budu deo našeg večerašnjeg programa. Program je napravljen u duhu udruženja, izborom makedonskih i srpskih igara i pesama. Slobodno možete i vi da zapevate.